Ja mi prova minha neve quando. Znači, stavili mu onaj MRI, tu magnetnu rezonancu. Ono, brate, ko sam ušao u Matrix, ono, neka mašinerija ogromna. Imaš kao neku malu spravicu gdje ti oni stane koleno. Sad to treba se pritegne, razumiješ da si ti ne mrdaš. A ja nemam da ispravim nogu. Evo, meni ispravio mi nogu na silu i pritego mi. I kaže lik 15 minuta. Ja rekao, ajde, dobro, 15 minuta ću izdržati. Sad ja zbog montaža i svega, znam kad je prošlo 15 minuta, kontaš. Prođe 15 minuta i ja rekao, ovo je duže 15 minuta. Ja onako, razmišljam, ovo je već 20 minuta. Pola sata. Pola sata sam ležao, kolono mi počelo bolet posle 5 minuta, 25 minuta me bolilo kolono. Ja gledam u plafon, gledam neke fuge kako neki majstar Moller odradio. Evo, Matrix snimci kolona. A? Baš je zlaukusno. To ko u mesari kad biraš but koji ćeš. Sad ne reka mi na pregledu rekao, ono, za operaciju. Kao možda je ništa malo terapija ono, a možda kao ideš na operaciju. Evo. Ti bi rekao na operaciju? Kakav ga osjećam? Ja nisam bila. Pa jesi operisala nekog pa da znaš kako njemu bilo? Pa jesam, ali ne znam kako bilo kad se probudio. Ja samo prasiću operisu. Njima nije bilo veselo, zato se ja bojim. Ideš vam? Pa ide malo ranije. Nemo da šetam, bre. Mislim, realno mogu ovo. Možda dođeš do kuhinje časkom. Ako dođeš do kuhinje, imat ćeš šansu da osvojiš 100 evra. Koliko si platio to? 3 kuljene, bre. Da vidiš ovo. Oh my god, pora s TikToka nekada. Ajde, vidim. Treba srušiš glic kad su s nokte... Kakve su 3 kuljene? Slušaj, treba srušiš glic kad su za nokte sa ključeva. Ne smiješ da pipneš ni sto ni čašu. Ne, možeš da pipaš, ali ne smiješ kao da udaraš tako nešto. Ništa ne smiješ. Ne smiješ ovako svojim da... Ne smiješ da udaraš čašu, da. Ne smiješ tako da piješ, ne. Znači da ti kažem. Aj, kaži. Ne znam. Ne znaš. Što se je lupila. To što nije real thing. To se ja izmislim. Još malo, ja idem kod doktora, Dario, bio sad sam ja. Ja idem kod doktora, covid ambulantu. Sve ostalo mi u redu, pluća su u redu i imam snižne granulocite, to znači da je virus i to je virus gripa, rekla nije korona. I rekla je, id kući, jedi voće i smijem se. Ja rekao da neću umreti. Igra Cyberpunk, još jedan Pink. Pink. Igra Cyberpunk iz početka. Što ne motiriš? Šta? Ovo sad snigam, a? Novi prank, dalje imamo ove krvi, veštačke i nikoga da je potraši. Krvnicu! Najbolji nošći krvi. Znala, svi sam ja. Pa ko će hlaćak s njima bilo? I ja živim! Kipi mozak, brate. Što to, ali nije fair. Trebam da mirujem nedeljama. Gosti se stalno ne prankuje. A gledaj mene. Pogledaj ovo. Kako sad ja nju kao? Šššš, ljudi, god se spava. Moram da je prankujem. Kontakt, ja sad to ne mogu da uredim, zašto će me ona uvijek čuti. Ajde, gosti ću mi igrati Minecraft. Welcome to WatchMojo.com, and today we'll be counting down our picks for the top 10 anime betrayals. Number 1.
Ovo je moj najtužniji dan u životu. Verujte mi, radije bi skršio i drugo kolano, samo da ovo nije istina. Nema lijep način da se ovo kaže. Prekinuli smo veredno. Da. Da li sam izabrao pravo devojku, to je pitanje. Ljudi, god se ne ovaj Minecraft. Šta je moj život? Nije mi ni žao 50 eura koje sam bacio na dva Minecrafta. Ja sam mislim da ćemo mi snimati epizodu. I onda neće, možda se uzdržimo pa ćemo igrati van epizode. I onda ćemo snimati, razumeš? Kao, oh my god, gledajte kao šta se uradili dok nismo snimali. Ono zemlje, ono tuče mi kao, oh my god, kad će se ovo završiti? Molim vas, ostavite mi neke komentare, podrške, jer treba mi podrška. Kao ima devojaka slobodnih u Beogradu, ko žele da snimaju Minecraft. Aaaa, ne voliš Minecraft! Do you agree with our list? On tako po cijel dan spav. To je sve što on radi. I ovaj naš dečak samo gimi, niste drugi ne radi, samo gimi. Aha. Kad dođu namirnice, Hlad uvijek mora proveri šta smo kupili. Hlad, je li sve tu sa spiska, a? Usputljiv život, sa kocom i sićom. Ne mogu da šetaju, ali zato... Šta je cool? Nadam se sviđa sirnato i viršla kontent. Nedostaje mi šetanje. Ne, s njima bagasti misterije. Ima neka misterija u našem stanu? Ima. Da. Ona vrata iznad tebe. Jer imam više pitanja za tebe. Prvo pitanje, jesi ti pojao sve ove više? Onda je Hlad pojao. Pošto nema apsolutno nijedne više na stolu. Jesi pojao sve više? Oh my god, pojao je. Da, lik ne može ustati. Gle koliki je, brate. Pojao tipa 4 više. Oh my, ja to kad sam ležala, ja čujem njega tu, rako, naš čvrda, rako, nemoguće ti nisi pojao sve, na šta on ima da uzme. Šta ti da jedeš? Želim da jedem kao sam na Zlatiboru. Da jedem sok vredi 680 dinara, razumeš? Mhm. To želim. Želim premium iskustvo koje samo na Zlatiboru mogu da dobijem u ovom stanu. Imaš keš? A? Taman za jedan sok. Dobit ćeš račun, sve će dobiti crno bijel. Ajde, ako dobijem račun, ću ti platiti. Najpunili dorčake kvese. Znaš, su virša zelene, braš. Ne pitaj me ništa, ne znam zašto su zelene, mi se su pokvarili. Koliko sam dužan za ovo? Tvojiš... Oooo! Raču! Lepinje 1050 dinara! To su... Si bar dobro sabrao. Da, 3530. To su premium virša, zato su tako zelene. Znaš koliko imaš ono buđaj sir? Tako ja ne buđaj. Aaaa, vir mi na to je metal, bode mi u dupe, bro. Zadrži kusu. Hvala ti. Život mi je kompletan, kao ova lepinja. Hvala ti. Kao život mi je kompletan. Užasno jedan viršli hleb, brad. Zlatibore, pitaj taru. Umreći ćeš od toga. On ne može da ima lepe stvari, sve uništava. Biši. Mnogi kažu kako započneš godinu, tako će ti biti cijela. Za početak ja sam skršio kolano i goci, ja sam bolesni, ona kašlje stalno. Ja sam počeo kijem. Pokupio sam ja taj virus s tebe, to što nisi negativno bila za covid. Ta prehlada dobio sam i ja. Ja se izvinjam ljudi što gledate ovako depresivan video, ali kao ono zanimljivo. Ja mi se zanimljivo, ono kao imaš uspone i padove. Kad sam imao i uspon? Šipka mi se nabija u dupe. Znači ovo moje za nogu ima ove šipke sa strane. Ovdje drža nogu pravo. Ovako stalno moram da guram nazad. E sada, pravimo večeru. Pošto znam da smo na Zlatiboru, ali ja imam ograničen budžet. Možeš večer da napraviš unutar 10.000, bio bi ti zahvalan. Dogovoreno. Juče sam ovdje pekla karfiol i zaboravila sam da mi je malo kanulo neke vode tu dole, odnosno ne znam šta je to već mast. I sada skroz u dimu. Valjda Dario neće skontati. Šta si gorelo? Pizza. Nije zagorelo. Okej. Okay. Oooo! Uglješa ptica. Nije. Je li uglješa? Uglješa je. Uglješa je? Nije jako. E, pa stani, nisi platin. Pip.
Znači, osim s ko smo zavali što igramo se, brate Zlatibora. New game.